maslinovog ulja i limuna prekidaju post. Hvala. Pa i nije tako loš. Navodno, kašika maslinovog ulja i kašika limuna mogu da očiste masnu jetru. Odmah da vam kažem da tako nešto nije istina. Masna jetra i insulinska rezistencija su pre svega posledica loše ishrane. Masna jetra se isključivo može regenerisati promenom životnog stila, odnosno promenom ishrane obrasca, spavanja i uvođenjem fizičke aktivnosti. Ne postoji taj magični napitak ili taj magični suplement kog ujutro možete da popijete ili pojedete i da u ostatku dana više ne brinete o tome šta ćete i koliko ćete i kada ćete jesti. Da biste uklonili neku bolest, morate da uklonite njen uzrok, a ne da dodate nešto što će poništiti efekat uzroka. Ne postoji protiv otrov lošoj ishrani, ali hajde da odgovorimo na pitanje. Da li kašika maslinovog ulja prekida post? Trebalo bi znati da postoje tri svrhe posta. Jedna je metaboličko zdravlje, to jest mršavljanje, druga je dugovečnost, odnosno autofagija, a treća je odmaranje digestivnog trakta. Šta god da unesemo u organizam, osim vode, prekinućemo odmaranje digestivnog trakta. Tako da, ako smo za cilj posta odredili da odmorimo želudac, ne bi trebalo da unosimo ništa osim vode. Ako je cilj našeg posta da smršamo ili da prekinemo proces autofagije, možemo da unesemo do 50 kalorija, a da pritom ne usporimo ili da ne ugrozimo ovaj proces. Za nekog će ta granica biti više, za nekog manje, i ne možemo baš tačno da izmerimo, ali uzmimo da je u proseku 50 kalorija i da ne moramo mnogo da brinemo. I sad, hajde da vidimo jedna kašika maslinovog ulja koliko ima tačno kalorija. Dakle, jedna kašika maslinovog ulja ima 15 ml, što je oko 13,5 grama masti, što je 121,5 kalorija. Proces mršavljenja se prekida onog momenta kada krene lučenje insulina. Pošto maslinovo ulje ne podstiče veliko lučenje insulina, samim tim ni proces mršavljenja ne bi trebalo da se prekine. Ali će se ipak u nekoj manjoj meri usporiti. S druge strane, tih 120 kalorija je verovatno dovoljno da bi se prekinula autofagija. A šta je sa limunom? Jedna kašika soka od limuna ima 1,1 gram ugljenih hidrata, što je 4 do 5 kalorija i to nije dovoljno ugljenih hidrata da bi se prekinuo proces mršavljenja, to jest da bi otpočeo proces lučenja insulina. Sama kašika soka od limuna ne bi trebalo da prekine autofagiju, ali u kombinaciji sa kašikom maslinovog ulja verovatno prekida autofagiju. Tako da, ako vam nije cilj da odmorite sistem za varenje i ako vam autofagija nije cilj i ako mislite da će placebo efekat maslinovog ulja i limuna doprineti regenerisanju masne jetre, vi slobodno ujutro pojedite kašiku maslinovog ulja sa kašikom limuna i ne brinete mnogo povodom toga da li će vam to usporiti mršavljenje. Ali, ako želite da budete sigurni da niste prekinuli autofagiju, a to je nešto što zapravo može da pomogne regenerisanju masne jetre, ja bih pomerio tu kašiku maslinovog ulja za obrok i najbolje bi bilo da njome prelijete salatu i još malo posolite i Bog da vas vidi.